Nikola, u životu bez strpljenja nema rezultata. Očigledno, prošli ste i vi, a i mi koji smo čekali kroz određeni period i ovo danas je bilo nešto drugo. Pa jeste, ali sigurno da još nismo onako kako treba da izgledamo, ali da ide u nekom pozitivnom pravcu, sigurno da ide. Strpljenje će biti potrebno i pre prvog kola, verovatno i kad krene takmičenje, jer kao što smo pričali, negde smo kasnili u dovođenju određenih igrača. I sa druge strane imali smo problem sa povredama takođe nekih igrača koje moramo da vratimo, imamo i dalje, ali mislim da vodimo računa o svemu, da ide to u dobrom pravcu i optimisti smo što se tiče celokupnog stanja. Videli smo i nove igrače, videli smo određene kvalitete nove, videli smo ubrzanu igru, videli smo dobro trčanje, tako da ovo jeste u vašoj glavi, u vašim procenama još uvek negde u određenom procentu do onoga što treba, ali odlazimo sa stadiona zadovoljni, ne samo rezultatom. Videli smo i dobre momke, nove momke, ajde neću da prejudiciram, ali ko je sve ovo birao, jebote se, da je u 60-70% pogodio, za ostalo ćemo videti. Pa, novi igrači doneli su, sigurno su doneli prvo onako novu energiju, svežu krv, sa druge strane i kvalitet koji poseduju, nadograđen je ovoj postojećoj ekipi, tako da mislim da to može dobro da izgleda. Međutim, opet kažem, jedno su pripremne utakmice, drugo je takmičenje. Moramo da nastavimo da radimo, da se pripremamo i kad krene za 10 dana prvenstvo da uzimamo bodove. Obazriv sam da pominjem imena, ali ono što ja volim, što mi se dopalo, to je da Milikić izgleda dobro, jak, korpulentan. Videli smo takođe Gajića, snažan, Ilića i tako dalje. Imam utisak da dobijate još jednu vrednost u igri. A to je ta snaga, čvrstina, pa rekao bih i izgled. Mnogi, kad se ekipa pojavi na terenu, prvo gledaju kako izgledaju. Pa, e, se slažete? Pa da, ali ja to gledam onako s druge strane. Ja gledam to što može da nam donese u samoj igri. Gledate iznutra. Da, mislim da može da nam donese to onako jedan kvalitet više prekidima u igri. Ja znam dobro radnički kako igra napolju, zato vam i kažem. Da, ali takva je liga, sigurno će svi biti dosta obazriviji ovog proleća, zato što je veliki ulog, veliki pritisak, tako je. Tako da svaka greška će se skupo plaćati, ali mislim da i sa tim igračima možemo da dobijemo određen kvalitet, tako da i ja sam optimista, ali ne smemo da se zadovoljavamo nikako. Ekipa je, mislim da je dosta mlađa nego što je bila ova prethodna i to nam onako kaže tu energiju sam video mlada lečku. Mislim da ona ima prostora za napredak. Da. O imenima rekao obazrivo, pitaću vas za one kojih nema. Strale Petrović je bio najbolji strelac u prvom delu prvenstva, još uvek u buri. Čujem da je Vlaović imao neke probleme, da nije tu. Vidim Milošević je napolju, jedan od Kukolja je napolju. Dobro, Kukolj je pauzirao 5 dana, on je trenirao već od juče, u stvari od ponedeljka trenira, ali smo ga još poštedili ovu utakmicu, to je što se tiče njega. Nemanja Milošević je juče nezgodno pao, da, bio je planiran, njega smo isto iz predostrožnosti sačuvali, očekujemo Strahinju ponedeljak, najkasniji utorak da vidimo na treningu. I Vlaović. Kod Vlaovića to ćemo malo, ja mislim, sačekati par nedelja, ali konkretnije, onako preciznije procene ćemo imati, ja mislim, tokom sledeće nedelje. Da. I ono što moram da kažem, s obzirom na ovu decu koja dolaze, neću kažem našu decu, ali ove mlađe, vidim da Kamenovića, dajte mu i traku, odigrava ponekada i štopera, igra na sredini, vidim njegov vidan napredak, ovaj mali Stojanov takođe ima materijala, tako da i to raduje. Oni
moj utisak je da se lepo razvijaju i da napreduju. Mislim da im dosta znači to što treniraju sa seniorima. Ajde, Kamenović je tu već neko vreme, ali možda onako došlo vreme da što se kaže gurne u vatru i da i on u nekom narednom periodu što više donese ekipi. Što se tiče momaka koji smo prekomandili iz omladinaca, imaju određen potencijal. Kako će to biti u narednom periodu, najviše zavisi od njih. Što se tiče ovih mesec dana iza nas, mislim da su i za taj kratak period pokazali napredak. I dobili da su mnogo u radu sa vama. Sigurno. Mislim da je najviše znači to što imaju takve saigrače pored sebe i ne smeju da se zadovoljavaju, moraju da nastave da se ponašaju i da treniraju kao što su to radili do sada. Tu je Mateja Mančić i Veljko Živković, veoma interesantan momak, lepo građen. Jeste. Da, danas njih dvojica nisu bili u sastavu, ali tu su i kad god budemo imali priliku, oni će dobiti jer zaslužuju. Neka srećom dolazi Jagodina, odnosno idete u Jagodinu i onda ćete polako tako je, da sklapate mozaik. Još 10 dana da se pripremimo. Je li vam dovoljno to? Pa meni nikad nije dovoljno, uvek mi fali vremena, ali kako je nama, tako i drugima, imamo još 10 dana i da krenemo u borbu za bodove i za nove pobjede. Često smo razgovarali, moram da definišem sebe, ja vam odajem priznanje za upornost i strpljenje kroz ovaj period. U jednom trenutku je klimalo, ali ovo danas je već pokazalo da je sve okej. Čestito. Hvala.